Šta? Clash. Da, Što? zato što mogu. Pa, naravno, to nije malo razlog. Jeste razlog je. Ajde, budu li jebati na led, jebu led, jebati led. Malo bacimo balonove. Ode jedan. A? Samo malo. Puter, ja ću ti sad napisam moja mama nešto da vidi. Dobro. Halo, Puter. E, To si šnackna. Dobre, double kill sam uradio. Ostao sam još ja i još jedan lik koji kidaju ovaj game. Znaš kako teško, znači samo nas napadaju. Puter, šta? sad imaš ako si u igrica u LoL. Ne, koja imaš još igrica s LoL? Ništa. Ništa. Zašto sam nedavno dobio ovaj novi sistem? Pa skini neko novo igru. Koju? Pa, na primjer, neću ti kažem možda ako hoćeš drugu skini sam PTA igru. Da slušaj. Skinut ću. Ubio sam ga, njegsta. Ode drugi. Ne.
Stvarno? Ne mogu. Malo kroz prozor da se razvede. Ne mogu.